u Filipe, otkriti ovako rano. Ja naviko to uvek sportski da bude na vreme. Aj, molim vas, samo minut dva da se obučem ako nije problem. Ajde. Ja se izvinjam. Pa gde ste, drugari? Malo sam bio ono, zaprepašćen, nisam bio, nije se nadati tako rano stignete, ali evo, doveo sam red koliko toliko. Ovo je stan u Beogradu, je li tako? Ti živiš na nekoliko relacija, pa kako... Pa da, tako je ovo. Ja sam, bukvalno 17 godina sam bio u fudbalu i ja kažem opet, od 15. godine pričam da jednostavno život je da imate svoj krov nad glavom i da imate sigurno stajan posao. Ja sam igrao fudbal, nisam radio te neke poslove, ali igrao sam fudbal, ceo život sam posvetio tome. Malo od fudbala, to jest malo više od fudbala, ceo život sam stavljao sa strane, malo sam stavio sa strane i izlaske i ostalo taj neki noćni život. Zarađivao od fudbala, stavio sa strane, onda ta zadruga je došla koja mi je, isto kažem, možda i veći deo para donela i roditelji koji su mi svemu tome pomogli da eto sad imam nešto svoje i da budem, što kaže, svoj čovjek. Bračni krevet, pretpostavljam da spavaš sam, jel tako? Pa sad, sada spavam sam, trenutno da. Ali eto, šta da kažem, razmišljao sam mnogo toga i mnogo puta kad sam bio u zadruzi, kad sam izašao kako će to da izgleda, bilo je svašta nešta, a na kraju, eto, na kraju ostalo sam. Znate kako su danas generacije, vole da izlaze i taj neki drugi svih, drugačiji malo stil života. Znaš šta da kažem, mi sport smo navikli, ali jednostavno, kažem, ponavljam opet, nije taj neki profil devojka da ja tražim sad, što kažu, gdje ćeš naći u klubu, u diskoteci, kafani i sl. Gde u biblioteci, jel tako? Pa ne u biblioteci, ali što kažem, možda se upoznamo na semaforu, sasvim slučajno. Kuhinje, pretpostavljam da je sterilno čisto, s obzirom da, ne ulaziš u nju, jel tako? Ne, ja sam definitivno nešto što mene užasava, ja volim da mi sve bude na svom mjestu, doduše sad sam žuo neki futbal i ovdje mi ostali kačket i slično, ali to volim da sve bude na svom mjestu i posle zelene strave u čemu sam najbolji definitivno, to je kuhinja, bukvalno, i naučio sam dosta toga, spremam, to sam mislim i u zadruzi spremao dosta, ali sa 12. godine sam otišao od svoje kuće da igram futbal, naučio sam da perem, peglam, svi sam sređujem. Pa sam se zaljubio, onda sam naučio da seckam nokte, lakiram nokte, ali dobro, to je već nešto drugo. A, dobro, reci mi što znaš da spremaš? Pa, od, ajde da kažem nešto što bi izdvojio, to su palačinke u šatou. To nije ono uobičajeno, to je malo drugačije se sprema. Izdvajam od tih slatkih, je to ima i slane palačinke, palačinke u šatou, ali ono klasika, znam da razvijem kore, da umesim hleb, te neke, da kažem, neke male teže stvari. Normalno, jedan lep ručak, piletina. I znači, svašta nešto, bolognjeze, da kažem. Pravi dečko za ženitbu, ili tako? Pa da, to je moja najveća želja, ja sam to i govorio i unutra, da jednostavno moja najveća neostane želja je to da se ostane kao roditelj. Pa jednog dana idu u svim dete ako nema udijem sa nekom detetu, tako da... Imao sam, jednom periodu sam zaista verao u to i znate da sam bio to neka ozbiljna veza kad dve godine sa devojkom koja je bila tu iz Afrike, koja sam isto upoznao igrom slučaja u realityu. Ko sam živio dve godine, ali eto, moja najveća želja se nije ostvarila, iako sam to želao više od svega. Dnevni boravak, šta radiš u dnevnom boravku? Pa ovdje definitivno najviše, ili... da, najviše provodim vremena i da kažem, tu i taj casting neki, što tiče devojka, šalim se, ovo je tu najviše vremena provodim. Smiruje mozak upravo ovaj neki onako doba, ovaj neki termin, jer imam jako lep pogled ovdje sa prozora i onda gledam dole i ono, pustim mozak, što kaže, na odmor i na taj neki način, kaže, ponavljam sad neke
neke ciljeve imam drugačije i onda bukvalno sam samo usmeren ka tome da se vratim što više sportu. Dragi moji, sada vam kažem, bilo mi je čast i zadovoljstvo što ste bili moji gosti i moja vrata za vas uvek otvorena. Hvala. Hvala, prijatno. Ćao. Ćao.